Kako se zoveš i koliko imaš godina? Zovem se Dunja Stanenović i imam 7-8 godina. Dunja, koliko sam razumela, ti već treniraš ritmičku gimnastiku. Da. Nije ti ovo prvi put? Nije. Ali pomožeš nastavnici sada kada je Božićna škola. Kako ti se čini, je li zanimljivo ovde sa dečicom? Jeste. Šta sve radite? Sa rekvizitima, neke stvari, elemente. Jel ti pomažeš nastavnici onako baš kako treba? Da. Stekla si nove drugare, jel bi volela da od ovih devojčica većina ostane da igra sa tobom ritmičku gimnastiku? Htela bi. Super, hvala ti. Vanja, prvi put si na ritmičkoj gimnastici sada, u okviru Božićne škole, da. Tako. Kako ti se čini? Lepo je. Lepo je. Jel tu ima nekih i teških pokreta, da kažem? Malo. Koliko ti otprilike vremena treba da savladaš neke pokrete? Jel možeš za jedan čas? Da. Super. Jel bi volela da nastaviš da se baviš ovim i posle Božićne škole? Petra Cvejić, imam 7 godina. Petra, sa 7 godina, jel si lepo savladala ritmičku gimnastiku za ovih nekoliko dana? Da. Jel teško? Malo. Malo. Šta je najteže? Pa ništa nije baš mnogo teško. Ništa nije mnogo, ali tu ima nekih teških momenta, je li tako? Kako ti se čini, je li ovde zanimljivo druženje? Je li imaš puno drugarica iz škole? Da. Je li bi nastavila i posle Božićne škole? Da. Super. Super, hvala ti. Ja ti želim puno uspeha u ovom.